Obratite pažnju na sledeću priču. Jedan dečak je povređen kada je pao preko zaštitne ograde kod spomenika Pobednika na Kalemegdanu. Mediji su javili da je igra tinejdžera dovela do toga. Ko se brine o posetiocima tog kulturno-istorijskog kompleksa i šta su uzroci povremenih incidenata? To pitamo Vesnu Vlatković iz javnog preduzeća Beogradska tvrđava. Ona je naša gošća. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro, naravno. Zašto se dešavaju ovakvi, ajde da krenemo od toga, zašto se dešavaju upravo ovakvi incidenti? Je li kontroliše neko tvrđavu? Ja moram pre svega da vam kažem da javno preduzeće Beogradska tvrđava u čijoj nadležnosti je, da kažem, očuvanje kulturno-istorijskog dobra, bezbednosti i tako dalje, celog kompleksa kome pripadaju i Beogradska tvrđava i Park Kalemegdan, nadležno je za očuvanje svih objekata na samoj Beogradskoj tvrđavi, ali moraju posetioci da znaju da je lična odgovornost svih posetilaca na tom prostoru na njima. Ne mogu očekivati da će neko da vodi računa, kao što vode roditelji kad vode decu u park. 60 hektara pokriva taj ceo objekat. Dakle, svako od posetilaca ne bi trebalo da ne poštuje sve one preporuke i mere koje su vidno istaknute. Molim vas da se podsjetimo toga, jer niko od nas, i sad ću biti potpuno iskren i verujem da ćete se složiti da sam u pravu ne čita, jer svi uživamo u suncu, uživamo u lepom vremenu, fotografišemo se, niko ne čita šta piše. Hajde još jednom ponoviti. Dakle, ajde ako pričamo konkretno o Kalemegdanu. Da se ne naslanjamo na ogradu, ona deluje prilično nisko i nestabilno. Ona je oko metar visine, to nije malo. Dobro. Ono što je jako bitno, ovaj slučaj konkretno, radilo se o gde uopšte nije dozvoljeno posetiocima, to je na donjoj, to nije bilo na gornjoj ogradi, gde su posetioci normalno i gde je pristup. To je bilo na terasi ispod spomenika Pobednik, koja je potpuno zagrađena. Znači, morala se preskočiti ta terasa. Mi razumemo da tinejdžeri imaju potrebe, izazove, društvene mreže, takmičenje i tako dalje. Ali zaista koristim ovu priliku. Pre svega najvažnije je da je dete dobro. Mi smo presrećni da je dete dobro i da nije bio fatalan ishod, ali moglo je biti i drugačije. Znači, prosto koristim ovu priliku da apelujem na sve sugrađane. Lepo ste rekli, Filipe, ljudi ne čitaju, ne gledaju uputstva, ali je prirodno da vi kad ste na moru, ako vidite bovu, ne idete dalje, odnosno ako idete, znate da idete na svoj rizik, da može nešto da vam se desi. Ako vidite zid, ako vidite ogradu, znači nije preporučljivo, odnosno ne treba da idete iza toga. S druge strane, na svim tablama ipak stoje upozorenja gde ne bi trebalo da se penjete, da silazite. Uglavnom se dešava na bedemima, na tim objektima gde se mladi okupe i verovatno je malo takmičarski duh izazov. Prosto molimo i roditelje da decu, lepo je vreme, ovo je najlepši deo Beograda, to je zaista divno mesto za druženje i sada je bezbedno, jer omogućava da imate socijalnu distancu, ali s druge strane, ipak moramo voditi računa da ne izazivamo, što kažu ko se čuva i Boga čuva. Ne možemo se čuvati. Ljudi moraju da znaju da Beogradska tvrđava kao javno preduzeće nije nadležna da čuva sagrađena lična odgovornost kod svakog prisutna. Ali naravno, ja moram da istaknem, ono što je jako bitno, mi smo preduzeli sve mere da ta bezbednost bude kada su u pitanju objekti. Samo prošle godine je ogroman broj radova izveden da bi svaki objekat bio bezbedan. Znači, održavaju se, saniraju se. Da slučajno ne padne neka od ovih stena kamenja na glavu. Cijela izložba na Savskom šetalištu o svim radovima koji su urađeni na Beogradskoj tvrđavi, verujte, mogao bi film da se snimi, impresivno je. Mi i dalje radimo. Mi za ovu godinu imamo projekat uvođenja videonadzora za celu Beogradsku tvrđavu, što će sigurno nama omogućiti malo bolji uvid, kontrolu i uvođenje sistema bežičnog interneta. Hoćete li da ste više toaleta? To je ono što je moj utisak kad odem na Kalemegdan. Evo iskreno da vam kažem. Mi smo otvoreni za sve sugestije. Ona je često sa decom i znam da svima prosto zatreba. Više nam se čini da ih nema dovoljno. Hvala vam. Mi smo otvoreni za sve sugestije. Evo, mi sad povodom ovih dešavanja, iako nam to nije nikakva zakonska obaveza, ali verujte, povećat ćemo broj i tabli postavke i čak na Kalemegdanskom rtu koji je proglašen za prirodno dobro postavit ćemo takođe table kako se ponašati, jer treba zaštititi tu prirodu koju zaista Beograd ima jedinstven prostor. Beogradska tvrđava i Park Kalemegdan su prosto turistička atrakcija i jedinstvena u ovom delu sveta.
2 miliona posetilaca godišnje prođe, tako da to je zaista atrakcija. Svakako da smo otvoreni za sve ove sugestije, ali moram da kažem da zaista još jednom apelujem da su građani, ovo što vi kažete, malo pogledati, čitati, ali mislim da tu nije potrebno, znate, sad posebna neka pažnja da vi idete po upustvima, mada mi imamo i audio vodiče. Ali kao što rekoste, tinejdžeri su jeste. Velikom broju zaista posetioci Kalemegdana i znam da uglavnom evo ja ih viđam kako sede na onim bedemima i uvek se onako neka mi jeza uhvati, ali kažete to. Lična odgovornost, ali da li razmišljate da ta ograda, kako rekoste, koja je metar, bude malo više, jer vidimo da se incidenti ipak dešavaju? Da vam kažem, sva razmišljenja i sve opcije svakako da su uvek na stolu, međutim vi ne možete praviti od jednog kulturno-istorijskog dobra koje je pod zaštitom spomenika kulture zatvoren prostor. To je otvoren prostor, svugde u svetu ovakvi prostori su zaštićeni na isti način. Čak moram reći da zaista poslednjih godina se ekstremno mnogo uložilo da sve to bude bezbedno sanirano, naravno u skladu sa zahtevom zaštite spomenika kulture i gradom Beograda, koji jako pomaže i finansijskim sredstvima da sve to izgleda kako izgleda. Tako da posetioci ne mogu očekivati da mi to pretvorimo u kavez da bi pomanjkanje njihove odgovornosti nadomestili. Prosto svaki, jer znate kako i od bezazlene stvari vi možete napraviti problem ako se igrate i ako prosto niste odgovorni. Sigurno, da. Hvala vam što ste bili naša gošća. Ja sam Vlatković iz Beogradske tvrđave.